Iako nije pohađao nižu i srednju muzičku školu, upisao je Jazz konzervatorijum u Amsterdamu i magistrirao na Akademiji u Rotterdamu. Svira više instrumenata, komponuje, peva i smatra potpuno prirodnim spoj simfonijskog orkestra i gajdi. Sa Srbijom na vezi, Slobodan Trkulja. Razbarušen, zaboravan, beskrajno talentovan i uporan, Slobodan Trkulja je jedan od onih ljudi za koje možemo reći da ostvaruju snove. I seća se tada da sam svom cimeru, Peđi, on je violinista iz Zrenjanina koji je tamo isto, ima izuzetno lepu karijeru, rekao: čoče, ja ću ovdje da sviram. I on me sam ovako pogledao, kaže: pa jesi ti normalan, što ti je koncerthebal, čoče, pa tu sviraju samo najveći vrhunski umetnici ikad, znaš ti koliko je put do koncerthebala? Pa rekao: znam, 200 metara, izađem sa akademije, skrenem levo i posle 200 metara sam kod akademije, kod koncerthebala. I on se tu nasmeo. Naravno, ja nisam odustao od moje ideje. Dve godine kasnije su mene zvali da 2002. znači taj doček 2002. sam, eto, sklopom nekih fantastičnih okolnosti i hvala Bogu, bio pozvan da budem gost na istom tom koncertu koji je gledalo, ne znam, desetine miliona ljudi. Tu su mi se u stvari otvorile neke stvari vezane za karijeru, vezane za nastupe u Holandiji. Holandija i Jazz Akademija omogućili su mu da upozna najveće evropske i svetske muzičare. Jedan od njih je i kolumbijski pijanista Eddie Martinez. Pored toga što je držao te neke muzičke radionice na Akademiji, oformio je Eddie Martinez Latin Big Band. I ja sam se nekako našao u pravo mesto, u pravo vreme. Tražio je tenor saksofonistu, ja sam mu rekao da sviram tenor, ajde. Znaš da čitaš note, pa kao tu sam na akademiji, voliš latin muziku, kako ne volim, i hop, eto nas na turneji sa vrhunskim džez muzičarima, čak je tu bilo neki profesora sa akademije, ljudi koji sviraju Metropol orkestru. I imali smo onako jednu turneju, neki 15 koncerata po zemljama Beneluksa. Od ovih drugih orkestara, jedan od, da kažem, isto značajnih je Jazz Orchestra of Concertgebouw, koji je sačinjen od najboljih muzičara, najboljih jazz muzičara u Holandiji. S njima sam par puta nastupao kao solista, ali bih definitivno izdvojio moju dugogodišnju saradnju sa Metropol Orkestrom, sa najpoznatijim pop i jazz orkestrom na svetu, koji već nekih 60-70 godina postoje. Oni su, ja mislim da nema koga nisu pratili, sa kim nisu svirali, od Frank Sinatra, Aretha Franklin, Andre Bocellija, Steve Vai na gitari, Pat Metheny na gitari, od Joe Zawinula do, pa ja mislim svih. Mislim, zaista onako, sva najveća imena zaista su sa svima radili. Sa Metropol Orkestrom Slobodan sarađuje 9 godina. Zajedno su nastupali u Beogradu 2007. a posljednji susret bio je jesenas u Amsterdamu na obeležavanju Svetskog dana mira. Saradnja je nastavljena i na snimanju albuma u studiju Pitera Gabriela. Ja sam nazvao ljude iz njegovog studija, rekao da sam tada i tada tu, da bih mogao da dođem avionom iz Glasgowa do Bristola i da prosto dođem u studiju da se dogovorimo o mogućnostima snimanja i tako dalje, tako dalje. Dan studija kod Pitera Gabriela košta 2000 funti. Ja sam u tom momentu imao nekih možda 400 eura u džepu, ali nekako uvijek sam imao, i dan danas imam prosto to viđenje da nije sve u novcu. Mislim, najbolji albumi se ne prave kada dođeš i daš milion eura i napraviš najbolji album. Muzika ne može biti uslovljena novca. Stvaranje dobre muzike nije uslovljeno novca. Metropol Orkestar mi nije tražio honorar kada su došli da sviraju u Beograd. Njihov dan, da li probaju, putuju ili vežbaju, košta 50.000 eura. I onda je usledilo trik pitanje: da li hoćeš da ti Peter Gabriel producira album? Ja sam pogledao čovjeka i nasmeo se, rekao: naravno da ne želim. I on se ovako okrene i pogleda me i kaže: a kako to? Pa rekao: to je kao da pitaš Picassa da ti naslika sliku. Dobar odgovor na trik pitanje, ali i materijal koji je doneo, otvorili su vrata studija Pitera Gabriela.
Holandžani te drugačije gledaju kada pričaš engleski, svi pričaju engleski i sa svima možeš da pričaš na engleskom, ali kada naučiš jezik i počneš na holandskom da pričaš, to je potpuno drugačiji odnos. Nekako te tretiraju kao svog. S tim da tu postoji jedna caka, ako kreneš da pričaš na holandskom, a vide da ti nije baš toliko dobar jezik, to jest da nisi toliko dobro savladao, u principu u prve dve rečenice napraviš neku gramatičku grešku, momentalno se prebacuje na engleski. U drugim zemljama bi nastavili i dalje da pričaju s tom, Francuzi recimo, Francuzi ne bi prozborili engleski nikad, pričali bi s tom samo na francuskom i podržali bi te u tom tvom pokušaju, koliko god bio da kažem nezgrapan ili ajde kažem simpatičan, da govoriš dalje francuski. Kod Holandjane to ili znaš ili ne znaš. Shvatio sam da sam negde bio, kako da kažem, deo tog društva onog momenta kad su Holandjani sa akademije počeli da mi prilazi da počinju razgovor sa mnom na holandskom. Inače, za Holandjane mnogo lepih stvari mogu da kažem. Generalno su onako, pored sve te slike koje mi imamo kao o liberalnom narodu, znaš, tamo je dozvoljeno i ovo i ono, legalizovana prostitucija, kanabis možeš da kupiš u, ne znam, coffee shopovima i tako dalje. Moj utisak u njima je potpuno drugačiji. Ja sam sreo ljude koji su nekako tradicionalno vaspitani, vrlo porodični, skromni u nekim svojim prohtevima. Ljudi onako poprilično skromno žive, ali su vredni i radni, neviđeni. Tamo prosto sve mora da se planira i negde sam stekao tu disciplinu i radne navike da vežbam i radio sam u svojim, da kažem, najbolje organizovanim danima, po 10 sati dnevno sam vežbao. 5 sati pre podne, 5 sati popodne, sa uklopljenim tim nekim obavezama koje imam, ali išao sam na to prosto da maksimalno, da vidim koliki mi je maksimum i koliko mogu i u suštini u tom periodu sam zaista najviše napredovao. Za srpsku zajednicu u Holandiji kaže da je dobro organizovana. Na Jazz Akademiji bilo je naših muzičara, među kojima su Lena Kovačević, Nikola Demonja, Nemanja Rebić, Branko Trijić. Divni ljudi, fantastični, da kažem, i umetnici i muzičari. I nekako je, kako bi to rekao, imali smo, dosta je tu bilo raznih pristupa od raznih osoba, kako da, znaš, doživlje Holandije, na koji način, da li se uklopiti, da li ne, da li ostati onako kakav si bio, doneti svoje navike, ne prilagođavati se i tako dalje. U svakom slučaju mislim da onako imamo jaku zajednicu tamo i u Amsterdamu i u Rotterdamu. Postoji i crkvena zajednica i u Amsterdamu i u Rotterdamu, sveštenici koji vode te dve parohije. Jedan od njih je otac Voja Bilbija, sa kojim sam onako imao zaista probao jedno predivno vreme i kod koga sam išao i u crkvu dok sam tamo živeo. Muzika je za Slobodana radost, a sistem u muzičkoj školi Sirov stoga je napušta posle godinu dana. Svet nota istraživao je sam. Ako bi mogao da preporučim nešto vezano za generalnu muziku i za uopšte onako, da kažem, zdrav razvoj ličnosti, to bi bio folklor. Ići na folklor, plesati, ali i apsolutno svirati muziku. Jer, pazite, bavite se tradicijom, bavite se na način koji je, tu nema novca. Znači, to je čista ljubav. Amaterizam je mnogo lepa stvar. Jer prosto čovjek se tu poprilično može razviti i nekako ta ljubav koju sam imao prema muzici se tu samo rasplamsala. Danas komponuje, peva i svira 15 instrumenata. Posebno ga inspiriše zvuk gajdi, za koje smatra da su nepravedno zapostavljene. Gajde su definitivno prvi nacionalni instrument koji imam. Instrument broj 1.
Frula je, da kažem, negde druga, truba je tek posle njih. To što su trenutno popularne i što su popularizovane kroz Guču i tako dalje, to je super i to je divno. Jedini problem što su se gajde negde, gajde su bile zapostavljene. Mislim, da li bi te iznenadila činjenica da mi imamo četiri različite vrste gajde? Pazi, to nemaju ni Kelti, takvu vrstu bogatstva kakvu mi imamo. Negde se to zagubilo posle ovih ratova, znači početkom 19. to je 20. veka, znači 1900 i neke. Postojili su još gajdaši, nakon toga ta tradicija nekako malo utihnula. Zato je Slobodanov rad deo novog talasa koji popularizuje tradicionalne instrumente, spaja ih sa orkestarskom i pop-rock muzikom, a zove se moderna tradicija. Ovaj čudak u najpozitivnijem smislu reči posebno je vezan za porodicu, prijatelje i zemlju. Za vreme bombardovanja prekinuo je studije, došao u Srbiju i vratio se na školovanje kad se sve završilo. Odabrao je da živi ovde i ima velike planove. Pošto pripadam toj grupi ljudi koju ja zovem tiha većina, većina ljudi u ovoj zemlji voli dobru i kvalitetnu muziku, voli, ima prave vrednosti, je porodično orijentisana, nekako tradicionalno vaspitana. I znam da je, da ova muzika koju ja stvaram odgovara toj tihoj većini. Da su to prosto vrednosti u koje mi cenimo i vrednosti u koje verujemo. Tako da smatram da je moja obaveza da tu vrstu vrednosti promovišem i sa njom da nastupam i na ovom podnebju. Slobodan će u maju održati koncert u Beogradskoj areni koji priprema 7 godina. Biće to, kaže, iznenađenje. Kaže da je na krilima i točkovima godinama unazad od Vankuvera do Sidneja i nije se umorio. Počeo je u muzičkoj školi učeći da svira klavir, a danas je jedan od naših najboljih gitarista. Stanley je član pratećeg benda Zdravka Čolića skoro 20 godina. Upoznajte Vladana Vučkovića. 1996. godine postaje član grupe Kornelija Kovača, što je bila najbolja preporuka za ono što će uslediti. Jer, kako sam kaže, brendirani gitarista Kornelija Kovača je prava ulaznica za prateći bend Zdravka Čolića. Ključan čovjek u tom konkretnom dolasku u Čoli bend je moj isto još jedan veliki prijatelj i kolega i saradnik Dragoljub Đuričić, bivši bubnjar Lebi Sola, sada već ima svoju solo karijeru godinama. On je u stvari dobio zadatak da skupi ekipu oko Zdravka. A ja sam tad bio dosta prisutan na medijima, svirao sa Kornelijem. Čak su se jednoj emisiji videli zajedno u toj Tonskoj viljušci i baš u to vreme on negde dobio taj kao zadatak od Zdravka, pošto su oni prijatelji još iz 70. godina bili. U stvari me je Dragolju pozvao praktično direktno u bend. Zanimljivo je da su se od te 98. godine menjali članovi grupe, ali je Vladan ostao jedini do danas. Novu godinu je proveo radno, prateći Zdravka Čolića na Zlatiboru. Koncert je održan pred 30.000 ljudi na -23 stepena. Moj lični odnos prema toj noći je da sam imao najveći problem pred kraj prvog bloka, tu sam se najviše smrzao. A onda kad smo, pošto smo imali pauzu na 15 minuta, onda kad smo ponovo izašli, onda sam drugi blok relativno lako podneo. Ali su zato drugi momci iz benda imali svoje neke krize u nekim drugim. To je ovako interesantno kao, da kažem, neka priča o metabolizmu organizma, ne znam kako se organizam ponaša na tim temperaturama, toliko dugo. Žil, moj drug klavijaturista, ima jedan mako solidan plih na levoj ruci od promrzlina. Nikola Demanja ima vrlo specifičan instrument za te uslove, saksofon, i on je recimo zadnje 3-4 pesme nije ni svirao, jer je to potpuno otišlo van funkcije. Ja sam se relativno dobro držao, čini mi se, i malo sam svirao u rukavicama sve vreme, ne znam kako sam to. Čak je Zdravko došao i kaže, kako to izvodiš? Ja rekao, ne znam, evo, borim se za život. U svakom slučaju, interesantno iskustvo, ne baš tako prijatno, ali opet, žao bi mi bilo i da ga nemam kao tako. Sa Zdravkom je proputovao svet, od Vankuvera do Sidneja. Nastupali su u skoro svim gradovima u kojima ima naših ljudi, a Vladan će uskoro 300. put izaći pred publiku. Inače, moj najdraži profesionalni koncert koji sam ikad svirao, mislim da je to pik moje sviračke karijere u okviru Zdravkove, naravno, te putanje koje mi pratimo godinama, je koncert u Olimpiji u Parizu. To je ekstremno značajna dvorana, maltene od Hendrixa pa nadalje ne postoji nijedan muzičar za koga mi ovde znamo sa tih nekih globalnih prostora da nije nastupao u Olimpiji. Prvi Stingov solo album je tamo sniman kao dokumentarac.
kaže da su koncerti sve bolji, da interesovanje publike ne bledi i da je karijera Zdravka Čolića fenomen za proučavanje. Ja imam utisak da je, što je dalje grad u kom sviramo, da je osjećaj intenzivni. Ta naša reakcija sa publikom, znam u Australiji sam video puno gospođe nekih u godinama koji zaista plače onako, ali to nije plač, to je, ajde da nazovem i ridanje. Jer su te pesme vezane za ko zna kakve emocije i uspomene koje one nose iz bivše Jugoslavije. To je jedan osjećaj stvarno, da se ne ponavlja, ali mislim da to čovjek dobije neku misiju u životu. Kad se rodi ili kad, šta znam, kada dođe u neke svoje profesionalne vode, mislim da imam tu privilegiju da ta misija bude krajnje plemenita. Po regionu su koncerti ogromni, dakle tu bude od 15-20.000 ljudi pa nadalje. To je energetski udar koji je veći, naravno, mi sviramo u manjim klubovima, u dijaspori bude recimo 3-4.000 ljudi. Ovde bude puno ljudi, ali čini mi se da energetski taj koncert doživim na isti način kao i tamo gde je 3-4.000. Iako je proputovao svet, upoznao druge narode i kulture i imao prilike da živi van Srbije, kaže da je zavičajan tip, da je jezik kojim govori univerzalan i da se zove muzika. Ono što mi možda dodatno pomoglo da ipak ostanem u Srbiji je to što sam sa Zdravkom jako puno putovao. Praktično sam jedan veliki deo svog života tog profesionalno zadnjih 15 godina, kao da sam živio ovde, a u stvari radio inostranstvo. Možda mi je to lakše odluku da ostanem ovde. A citirat ću mog kolegu i velikog muzičara Rambama Amadeus, on je rekao da, koji isto ostao na našim prostorima, da je između ostalo zvuči možda nevjerojatno, ali jezik je bitna stvar. Ja engleski govorim gotovo kao srpski, pošto sam putao jako puno i imao sam prilike da ga upražnjavam na više tačaka geografskih. Meni ipak najlepše da pričam svojim jezikom. Vladan je autor 7 albuma instrumentalne muzike. Koristi akustičnu gitaru, etno instrumente, električnu gitaru, oslanja se na džez, ali i na zvuk Balkana. Njegovo stvaralaštvo se može definisati kao univerzalna muzika ili world music. Pa ja bih world music podao pod kategoriju muzike koja kombinuje različite muzičke žanrove bez ikakvih predrasuda. Dakle, da li se radi o zapadnim motivima, istočnim motivima, bliskoistočnim motivima, to nije toliko bitno, važno je da ta muzika sa kojom se radi ima neku unutrašnju energiju i snagu koja nije vezana za geografsko područje. Mislim da je važno shvatiti da je to muzika sa nekim unutarnjim značajem. To je suština. Dakle, nebitno da li to svira B.B. King ili svira Ravi Shankar, praktično. I jedno i drugo se podvodi pod world music. Radeći prošle godine na albumu koji je nazvao Bohemske rapsodije, Vladan je istraživao našu nacionalnu muziku i tragao za autorima kompozicija za koje se veruje da su izvorne. Dakle, evo, konkretno pesma Mito Bekrio, za koju mnogi ljudi misle, čak sam ja do skora mislio, dok nisam počeo se baviti tom oblašću, da je takozvana narodna, nije. Radoslav Grajić je naš veliki kompozitor koji je potpisan kao autor te pesme. I nakon toga smo se čuli, on mi je prvo dao dozvolu da to obradim, onda kada je čuo obradu, onda je pozvao onako džentlmenski i rekao da mu se obrad sviđa i da se nije pokajao što mi je dozvolio da to obradi. Zaista ima još interesantnih priča. Dragiša Nedović, naš veliki kompozitor, Stare se cveće rosom kititi, Stani, stani, Ibar vodo. Čak je komponovao i neke pesme za koje se u Hrvatskoj misli da su hrvatski autori. Kao što recimo Kad si bila mala Mare, to je pesma Dragiša Nedovića. On inače Kragujevčanin i ima interesantna ta priča istorijska. Na njegovu sreću, nekom igrom slučaja, srećnog okolnosti je izbjegao streljanje u Kragujevcu. Praktično, da se to desilo, onda bi zaista jedan deo, kako bih rekao, kulture ovog naroda ostao nezapisan kroz to njegovo stvaralaštvo. Srećom, on je to preživio i napravio neke pesme koje ostaju za vijek i vijek, što bih rekao.
Interesantna je oblast iz jednog drugog razloga. Postoje neke pesme za koje se ne znaju autori. I pored toga što smo se trudili da nađemo, čak kontaktirali neke ljude koji su vrlo kompetentni u Srbiji i bave se tom oblašću, nismo uspeli da utvrdimo koji je autor. Na mom albumu Bojanske rapsodije bavimo se sa nekoliko takvih kompozicija. Dve možda najupečatljivije su Niška banja i Đelem Đelem, dve čuvene kompozicije. Čak kažu da recimo Niška banja ima neke grčke korene. I ono što sam primetio u zadnje vreme, postoji neka tendencija da se te velike pesme prisvajaju. Ipak je Balkan relativno mali prostor, relativno mali prostor za toliko bogatstvo muzičko. I kada se sazna da neka pesma nije jasno obeležena u smislu autorstva, onda recimo kažu Grci to je naša, pa onda ne znam, kažu Crnogorci to je naša. Mislim, to je sve okej, nije to ništa sporno, ali interesantno da je zaista su neki talentovni ljudi u nekoj prošlosti napravili te note i one su toliko snažne da se i dan danas praktično nacionalni korpus otimaju oko toga šta je čije. Isto važi i za Đelem Đelem, to je najpoznatija romska pesma koja je romska svetska himna postala u međuvremenu. I ja sam na svom koncertu 18. novembra u Teatru 5, u 5. beogradskoj gimnaziji, između ostalog svirao i pesmu Đelem Đelem, koja zaista zvuči tako kao da se izvodi bez instrumenta. Da se samo peva, to je jednostavna magija. Taj raspored, ti 4-5 tonova je zaista neko mnogo talentova napravio nekada u prošlosti, ja ne znamo ko je. Ljubav prema muzici, ali i talenat, nasledio je Vladanov 15-godišnji sin Aleksa. Imao je nekoliko zaista zapaženih nastupa. Mislim da se jako dobro razvija u tom smislu i naravno, moja uloga nije u tome da vršim pritisak. Moja uloga je samo da probam da usmeravam ono što on prepozna kao svoj afinitet. I on to zaista prepozna i iznenađuje me svojim talentom. Možda ne toliko pevačkim, jer sam očekivao možda neki muzički dar koji se prenosi kroz gene, nego samim ponašanjem na bini. Tu pokazuje neke frontmanske stavove i stilove koje mi nisu bili do skora, čak i meni svojstveni, iako sam dugo na toj bini. Ja volim rock i pop muziku pre svega, ali i narodnjake, ali one dobre narodnjake, stare, ne ovo novije, tipa Turbo Folk. Na YouTube gledam klipove raznih rock izvođača, koncerte i nekako upijem tu njihovu energiju i prenosim na scenu. Završio sam nižu muzičku za klavir i sada razmišljam da li, upisao sam ekonomsku školu, drugu ekonomsku školu, ali i razmišljam da li da upišem muzičku za produkciju, možda srednju, pa kasnije da nastavim sa akademijom. Ono što on sluša i to njegovo društvo iz škole i uopšte iz benda je totalni opozit, da iskoristim u stranu reč. Ali mu nisam ja to natura kao rešenja, da slušaj ovo, nemoj da slušaš ovo. Pokušavam kod njega da razvijem jednu veliku istinu koja je spakovana u tu banalu rečenicu da ne postoji loš i dobar stil, postoji samo loša i dobra muzika. Ja sam u svom radu isto tako puno analizirao i muziku sa ovih prostora, isto kao što analiziram i muziku sa nekih drugih udaljenih prostora geografski, ali opet mislim bar da je zajednički imenitelj svih tih muzika i kvalitet. Ako kažemo narodna muzika, neki ljudi podrazumevaju, znam i svoje kolege, da ih ne nabrajam, nije ni važno, da je narodna muzika a priori loša. Kao što neko misli da je bluz a priori loš, ne postoji ta podela. Postoji samo dobra muzika koja je sa jedne strane crte i postoji loša muzika koja je sa druge strane crte. Znači, stil tu nije bitan. Kad Zvonko Bogdan zapeva svoju vobeđansku muku ili već ne znam, već odavno spremam svog Markova, to je mnogo dobro. Isto je toliko dobro kao Jane Moe Sunshine, Bill Withers ili
ili ne znam, Every Breath You Take. To ima sličan kvalitet. Vladan ovih dana priprema svoj 8. album, a očekuje ga i put u Dubai krajem februara, gde će svirati na koncertu Zdravka Čolića. Gledali ste emisiju Srbija na vezi. Vidimo se ponovo za 2 nedelje u isto vreme. It's hard to live.